Danas na meniju je musaka sa povrćem i predivan je dan, sunčan, mislim da je savršeno vreme za kuvanje. Pripremam prvo pirinač. Ovo nije obična musaka, ovo će biti musaka sa pirinčem i povrćem, dakle nema krompira i koristim crveni divlji pirinač. Za početak pripremam luk. Lola i ja uživamo danas, mada je jutros bila kiša, ali se ovde vreme menja jako brzo i Lola najviše vremena provodi u travi. Ono što radim drugačije od uobičajenog jeste da dinstam luk na vodi. Pripremit ću odmah i šargarepu i celer. Šargarepu ću da na rendi izrendam i tako ću uštediti vreme za seckanje. Ovo je jedan od tih brzih recepata gde je malo vremena potrebno za pripremu, a onda samo ubacim u rernu i ne razmišljam, provodim vreme sa Lolom, čitam knjigu ili se prosto sunčam. Sljedeći na redu je celer. Celer najviše volim u supi. On svakom jelu da taj poseban šmek, pa tako će ovoj musaki. Povrće je spremno. Dodajem malo vode za dinstanje. Prvi na redu je luk. Odmah potom celer. I šargarepa. Girija je definitivno moj omiljeni rekvizit i nešto od čega se ne odvajam. Čak i kada nemam previše vremena za trening, uradim neki kratak trening sa girijom i na taj način se umorim, uradim i kardio, ali ono što je najbitnije, jačam telo i imam dodatnu težinu. Sa girijom je neverovatno velika paleta mogućnosti kako trenirati. A ja ću vam danas pokazati neke od svojih omiljenih vežbi. Od začina dodajem origano. Zatim biber. I malo majčine dušice. Ostale su još pečurke. Šampinjoni su nešto što jako često koristim i odlična je zamena za meso. Ili ih napunim, ili ih samo izgrilujem, napravim kao čips od njih. Sljedeći je pirinač. Koristim ovaj crveni divlji pirinač. I spremam ga na klasičan način. Dakle, na 1 meru pirinča ili 3 mere vode.
Za ovom musaku mi treba oko 150 grama pirinča i to će biti sasvim dovoljno da upotpunim unos ugljenih hidrata i to baš dobrih ugljenih hidrata. Dodam malo soli i još jedna stvar koja će doprineti ukusu, to je jedna kocka za supu, to je ona kocka od povrća i ovo sve ostavljam zajedno da se skuva, da pirinač upije sve ukuse i arome koji su u šerpi. Kada počnete trening sa girijom, jako je bitno da se dobro zagrejete i da krenete sa manjim težinama. Ja sam krenula sa najmanjom, zatim mi je nekako ona postala lagana. Kako mi je telo jačalo, tako sam podizala težine i volim da radim sa girijom koja je dosta teža. Dok se pirinač kuva, ja ću pripremiti povrće za dalje. Plavi patlidžan mi je prvi na redu i ovako ću da odsečem ovaj donji deo kako bi ga lakše prepolovila. Zašto prvo sečem plavi patlidžan? Zato što želim da ga malo posolim kako bi izvukla tečnost i gorčinu. Sljedeća na redu je tikvica. Obožavam ovaj spoj patlidžana i tikvice zato što je tikvica dosta laganija od patlidžana, a patlidžan nekako ima taj čak i mesnati ukus i dosta je teža i onda su zajedno savršena kombinacija, a pored toga ide paprika. Nju sečem samo na kolutove. I ja lično se trudim da koristim povrće i voće baš u onom periodu kada je zrelo, odnosno da zimi koristim povrće koje je za zimski period, leti za letnji i tako sam sigurna da ću uneti kroz povrće prave vitamine i minerale i da će to povrće biti sveže. Mrtvo dizanje je bila prva vežba koju sam počela da radim kada sam se susrela sa girijom, zatim swing, zatim nabačaj čučanj, ali onda sam shvatila da girija ima još mogućnosti. Samim tim sam mogla da radim izolovano leđa, ruke, rame. Pirinač nije potpuno kuvan i ja želim takvog da ga ostavim zato što će, kada poređam ovo povrće da pusti svoje sokove i onda će se zajedno u rerni to sve dokuvati. Ređam povrće po slobodnom nahođenju, ali prva stvar koju radim jeste da stavim malo maslinovog ulja dole. Zatim ređam prvo plavi patlidžan. I zato sam ga sekla ovako na pola da bih mogla da sve kockice ove puzle sastavim. Sljedeća na redu je tikvica. Crvena paprika. Koristim paradajz pire.
Zatim ide pirinač. Ovaj put želim da mi se sve lepo poveže i to je super stvar što mogu da iskoristim jaje, taman kao dodatak proteina. Sada ću lepo da rasporedim ovaj pirinač preko povrća. I on je pun ukusa jer u sebi ima i šargarepu, i luk, i šampinjone. Tako da će ovo biti prava gozba. Ja sam kao mala, naravno, kao i svi mi jela onu pravu domaću musaku. I na ovaj način, kada sam prvi put pravila musaku sa povrćem, želela sam da dobijem taj ukus koji pamtim, a da nema mesa. I kako to uraditi najbolje? Pa tako što sam isprobavala različite recepte, na različite načine sam spajala namirnice i onda kada sam stigla do nekog recepta koji mi je zaista bio podsjećanje na detinjstvo, onda sam se držala njega i dalje se držim njega i to je ovaj recept. Takođe, onih dana kada želim malo da eksperimentišem, onda samo promenim pirinač ili promenim ceo ugljeni hidrat, stavim kinou, stavim neko drugo povrće, a ovaj put stavljam i mocarelu kako bi se osjećao i taj sir i kako bi bilo dosta sočnije. Opet ređam patliđan. Zatim tikvicu. I ono što mi se sviđa jeste kada ovako preklopim musaku, ne zna se šta je unutra. Zatim paprika. I još malo paradajz pirea. Ovo ću sve da prelijem maslinovim uljem. Dodajem malo svežih začina. Peršun i bosiljak mi idu savršeno uz ovaj paradajz sos. I da bih zaštitila ove sveže začine, a sa druge strane želim da imam malo hrskave korice odozgo, dodajem parmezan. Musaka je spremna za rednu, pečem je na 200 stepeni nekih 40 minuta, mada ću konstantno da proveravam da mi ne zagori. Ono što je zanimljivo kod girije jeste što ponekada radim samo ponavljanja u serijama. Da li će to biti 15 ponavljanja, 3, 4 ili 5 serija. Ako ste početnik, onda manje serija. A ponekad radim na minute. Dakle, da li ću raditi ceo minut, 2 minuta, 3 ili 5, zavisi samo od toga šta mi je cilj.
Musaka je spremna i miriše neverovatno lepo i u ovom celom ambijentu na Tari gdje je sunce trenutno, čuju se ptičice, jedva čekam da ručam. Malo se prohladila, ali ja sam najčešće jako nestrpljiva da sačekam da se potpuno ohladi hrana. Tako i ovaj put. Ukrasit ću bosiljkom, mada je ova musaka predivna i bez njega i ove boje. Pogledajte ovo šarenilo. I malo maslinovog ulja odozgo. Prijetno.